Kada znate da ste vi poslednja generacija iz porodice Taratumba koja se bavi popravkom obuće. S jedne strane nelagodnost, zato što sam očekivao da će i sin da nastavi ovaj posao, međutim i ponos zato što je on nastavio svoj deo posla i gde je pronašao sebe kao intelektualac, normalno i ćerka u toj priči, i onda mi prija to što su oni u toj priči gde sam ja završio ovaj višu školu, a oni fakultete, i onda je to okej, dobro je. A s druge strane, ta seta koja te, znate kako, pa tradicija od čitavih skoro 100 godina se jenjava, a oni su u nekoj drugoj priči. E, ovo je moje vreme koje je bilo i u trećoj generaciji, a sledeće vreme kojega nema, to su oni četvrta generacija, odabir njihovog puta je njihov posao, njihova sreća. Tako da mi s te strane nije žao, zato što su oni srećni. E, sa ove strane sad šta je tu je, jednostavno u životu se to dešava i svi imamo svoje vreme. Tako da nije... Bojite li se nestajanje zanata, s obzirom da ste mi malo pre rekli da za 31 godinu su se javila samo dva roditelja Dva roditelja i čija deca nisu došla da uče nisu došli, zanat? nisu došli. Uglavnom, mi kolege smo nastali, naučeni smo od svojih roditelja. Tako i to. I kod ostalih je isto to nešto, ali nikod koga se ne javljaju deca da dođu i da uče zanat, da traže. Jednostavno, to je takva vrsta zanata da ide s kolena na koleno i retko ovde u Leskovcu, ja ne znam, u stvari nema, odnosno potražnje za ovim poslom da želi omladina da dođe kod nas da uči zanat. Ipak na zapadu kažete da ovaj zanat opstaje i da se u perspektivi ne vidi da će se izgubiti. Kako da ne? Veoma dobro postoji veliki broj radnji obućarskih, zanatskih na zapadu, koji su normalno bolje opremljeni od nas i to živi. Često se dešava da ljudi koji su na privremenom takozvanom radu dođu kod nas zbog skupoće kad je to leto, kad su neki praznici i onda se tad poveća ovim posla zato što donose preskupo je. Čim tamo postoje, to se dešava i kod nas, da će da i kod nas potreba za tim da bude. Dakle, ostaje samo nada. Pa ne nada, vidimo to u budućnosti. Uvek kad se nešto desi na zapadu, to se reflektuje nazad i kod nas. Znači, postoji i vidi se. I obuća koja se izrađuje, manjeg je kvaliteta, ali ima i onih većeg i boljeg kvaliteta, skuplje su. I onda ima opet potreba za nekim sitnim popravkama gde nam ostaje da budemo, da živimo i mi, obućari. Da li muškarci ili žene više popravljaju obuće? Koje su vam mušterije Pa, mnogobrojnije? ženska obuća se više troši, međutim sad su patike broj 1. I tu nema patike unisex, nema muško-žensko, znači one su najvećem broju kao mušterije dolaze, odnosno donose patike. A normalno žene imaju dosta tih potpetica, tih sitnih popravki gde se brže haba i više. Kod muškaraca sadašnja obuća, vrsta obuće je takva da je to uglavnom patika. Cipele se retko donose, retko ih ima, ali ih ima u nekom broju. Ali su patike. Poruka mladima bi bila u vezi ovog zanata. Poruka mladima, ne bih imao neku poruku jaku trenutno, zato što nema taj obim posla. Neka svako sebe nađe u svome, neka svako proba, a neka dođe i da proba ovde. Ako može da se nađe, ako može da sa ljudima ovako razgovara, odnosno da sarađuje, pa neka se proba i u ovome. Kakav je osjećaj